laviti lavu u čaši. Prvo dodamo Vade. 4 ili 3. Napunimo četvrtinu čaše, 3/4. 3/4 čaše. Onda dodamo boje. Treba da se save 3/4 vode u čaši. Sad trebamo da dodamo 5 kapi boje. I tako ona malo promeni boju. Ajde, kaži. Onda dodamo ulje. Ulje i voda se ne mešaju. Ulje se ne rasparu u vodi. Sad ćemo da dodamo pola šumeće tablete.
mislila sam da će... Ajde, da pođem. Da će da, da bude... Mislila sam da će više da bude efekat lave, ali sad ćemo da pokušamo drugi put. Sa više ulja.